Šta se dogodilo sa Jelenom Krunić? Da, alkohol jesam, nedozvoljene supstance jesam. Digla sam ruku na sebe i to par puta. Sve to radiš zbog njih, kraj je. Pila sam neku crnu tečnost, to se sećam. Zato što će svaki roditelj radije posvetiti svoj život lečenju deteta svog, nego sahranjivanju. Ne. A možda je bolje što ne. Ko nalazi tvoje beživotno telo? Ko? Ja sam bila na putu u... Radim što mi se radi, pustite me. Niko ne zna u kom sam mraku bila tada. Majke mi to pitanje, me niko nije postavio, znaš? Nije sramota ne biti okej. Da li ste dobro? Nešto se ne osjećam dobro uopšte.